Kaže se obično nešto malo relativno. Povodili smo jedan značajan praznik srpske Đurđice, danas je velika slava. Nadam se da je to razlog što nas nema više, ali bez obzira dužni smo da kažemo par reči, da pozdravimo naše dragi goste iz Kragujevca i Niša, a pre toga, dragi nas, naš dete pozdravit će osobi u centru. Pre svega da pozdravim prvo naše goste, pozdravim vas, dragi gospodo, i čas mi vas pozdravim na kulturnom centru koji ima iako vidite sad malo ovaj publik je stvarno veliku produkciju što se tiče broja kulturnih dešavanja. Naravno, mi nastavljamo našu misiju, uvijekamo se vam na svakih 15 dana sa novom izložbom. Gosti su primetili, stvarno imamo problema. Verujte da imamo veoma mali budžet, a 386 događaja napravimo. Tako da, ovaj, moramo čekati sljedeći budžet da sredimo svetlo i da i pitanje da će da ostane u ovu galeriju, pošto drugi centar se prostor da čak 4 zgrade i renoviran je novi dom kulture uložen na 5 milijuna evra. U svakom slučaju, drago mi što ste došli na ovo, naravno, umetničkom delu, pošto sve je druge, sve relevantnosti kao muzičar, neće nam pričati, nego pričat će istorične umetnosti više. Hvala, hvala. A evo što vam kažem, Jelena Šarinic Terzić je inače iz Kraljeva, profesor na fakultetu umetnosti u Nišu. Ona je, pardon, pomešao se zove u Nišu. U Kraljevicu, našem komšiluku, poznata nam je već na vašoj publici po učešću na likovne koloni, već nagradan fond Jelenki Crtera, slika u zbirci kolonije. Zoran nam prvi put dolazi, profesor je, oba su profesori slikanja i crtanja. Dolazi nam iz Niša, tamo također predaje na fakultetu umetnosti Niša, dakle slikanje i crtanje. Ne bih nešto zaista i posebno i dugo pričao o samoj izložbi, odabrali su jedan veoma, veoma sužen izbor grafika i crteža. Crteži su Jelenini, Zoranova su grafike i ovdje u postavci jedan potpuno dakle, sveden izbor pročišćen prema prostoru, tako smo morali da se upravljamo zajedno i gostovat će ovdje dve nedelje, nadamo se naravno da će biti mnogo više publike tokom te benedikte trajne izložbe. Njima se zahvaljujem i na gostovanju i na ovoj izložbi. I ako oni imaju nešto da kažu kao naši dragi gosti, izvolite. Pa, ne, hvala na poseti, ništa specijalno. Hvala vam, hvala vam, hvala vam, hvala vam, hvala vam, izvolite. Thank you.